Dobrodošli u još jedan klip. Ja sam Luka Full i danas ćemo raditi isto nešto drugačije. Pošto vam se prošli klip sa pištoljem mnogo svidio, ja sam odlučio da snimam još malo ovakih IRL klipova. A danas ima da vam pokažem mog novog kućnog ljubimca koji sam bukvalno našao pre neki dan. I to je ovdje kornjačica, ne znam da li ga vidite. Zovem ga Mile i on je šumska kornjača. Bukvalno sam ga našao juče i pripitomio sam ga. E sad, Mile je malo stidljiv, vidite ga, u ćošku je tamo, pogledao nas, nešto nas gleda. Uglavnom, on je šumska hoće dođi do nas. Dođi Mile, dođi. Pa ne uplaše se. Uglavnom ljudi, Mileta sam našao juče u mom dvorištu i bukvalno nisam video kornjače ovake šumske jedno 10-15 godina u mom kraju, ali ova se bukvalno pojavila i napravio sam mu, ne znam da li vidite, ko neku ogradu, ko nešto. Molim vas, nemojte me prozivate puno oko ovoga, ja nemam pojma da radim ko stolar, saznam ako propadnem ko youtuber, nikad neću hoći da budem stolar. Oda, još jedna stvar, Mile ima Instagram, pa ako hoćete pratite Mileta na Instagramu, obavezno bacite follow, bit će dole link u deskripciji, iskočit će valjda ovdje njegov Insta, pa bacite odmah follow za Mileta, pošto Mile postaje influencer, da naguramo Mileta bude najpopularnija kornjača na Instagramu. Mile je vrsta čančara ili kako braća Rimljani kažu testudo hermani i on voli polako sve da radi u svom životu. Polako se kreće, polako ide, polako sve. Vidite ga. Mislim da je sad još uvijek u hladu, boli ga uvo. Ovdje sam mu stavio neke blitve da ima da jede i sve pomalo nešto pojeo. Ima ovdje bazen, brat. Mile ima bazen, brate. Ja nemam bazen, a Mile ima bazen. Mile, brate, ti živiš život. Živim te život i hoću sve skupo Monte Carlo. Ima možda ceo kvadrat mesta gdje živi i ja mislim da mu je ekstra. Sad ću pokušati da ga malo pomerim, da bi ga bolje vidjeli. Znači Mile je navikao na mene. Dođi Mile, vidite Mileta. Pipro me nogom, čekaj. Da zoomiram. Mile. Vidite ga. Vidite kako je sladak, Mile! Ima kanđe, bukvalno izgleda ko neki mini dinosaurus, nikada u životu nisam bio ovako blizu, da kažem, kornjače. I vidite kako ima lepo dole šare neke. Plaši se, čekaj ga spustim dole, neću te mučim puno Mile, ali moram malo za klip, moram da ti buđimo Instagram Mile! To su ti pokreti brzine. Vreme ja te malo pustim, da te prošetam, znači, izvoli. Sad si van tvoj kaveza, Mile, sad možda ideš da hoćeš. Eno ga Mile tamo. Bukvalno moram ga pazim na Mileta, pošto je Mile brz, verovali ili ne. Ali Mile kad uhvati šprint, bajo, vi ne možete ga stignete. Pazi sad, on ide brzinom svetlosti, mislim, veoma sporo, ali brzinom svetlosti za kornjače. I ovdje vidimo testudo hermanes u njegovom normalnom okruženju. Polako ide okolo da traži svoje girice. Ubrzava, vidi ti to, ubacio u prvu brzinu, opa! Ide jedna noga, druga noga. Melice, dođi za čas da me snimiš. Skoristit ćemo ovu kantu kod stativ, pošto me mrzi da idem po stativ. A ne znam da li smo ja i Mile u kadru sada, pošto ovo snimam trenutno sam pa je zeznuto, ali Mile je perfektna životinja. A ako se plašite da izgubite vašeg ljubimca, bukvalno ne možete. Bio sam otišao do kuće da tražim Milicu, nije me bilo nekih 3 minuta i Mile je napravio nekih 30 centimetra, pomerio se nekih 30 centimetra. Svaka čast Mile. E sad, ja nemam pojma ništa puno o ovim kornjačama, samo znam da su šumske kornjače i da su spore. Pa ako neko zna nešto više o ovim kornjačama, nek mi obavezno napiše dole u komentarima. Znam da mogu da žive nekih 50 do 80 godina, znači mogu da žive duže nego ja trenutno. Svaka čast Mile, ima da preživiš sve živo. U stvari još uvijek ne znam da li je muško ili žensko, dao sam mu Mile ime bez veze, onako nisam ni razmišljao puno, samo sam rekao ti ćeš biti Mile. Pa ako neko zna više o ovim kornjačama, koliko godine imaju i kako da provalim koji je pol ili nešto, znam da je nešto po dimenzijama, neki fazoni, ali vidite bukvalno Mile ima ogrebotine i vidite ovdje mu oštećen oklop i tu isto i tamo, što znači da je verovatno ima par godina, pošto ne bih rekao da nova kornjača, mislim beba kornjača treba toliko da ima oštećen oklop, ali Mile možda preživa svašta. Neki ljudi imaju one pagove, one kerove, neki imaju mačke, neki imaju one zlatne ribice, ali ja, bajo moj, imam pravu životinku, imam Mileta de kornjaču. U roku od nekih, ne znam, 5 minuta on je od tamo, gdje je ona kanta bila, kažemo, došao do ovde. Svaka čast Mile, napreduješ buraz!
Ovo plašio sam ga, sorry Mile. O da, isto sam provalio da nije uopšte ni gluv ni slep, reaguje na zvukove i reaguje skroz na moje pokrete i to. Ja sam očekivao da su oni dosta slepi, ali ne. Ova kornjača je, brate, next level shit. Buraz, gde žuriš toliko, uspori malo. Ima da ti prođe ceo život. Izvoli Mile, donao sam ti dve kruške. Naravno se da će ti se svidjeti. Probaj da ih pojedeš, Mile. Ne, Mile, de bežiš, Mile, brate, tu ti kruška, Mile! Ček sekundu, Mile, moram da za čas da te vratim u tvoj stan, tvoj penthouse, da kažemo. Polako, Milence. Čekaj, evo ga tako tu, da ga stavimo tu, evo, pored blitve. Nek bleji tu za sekundu, pošto mi treba stativ. O, dobar dan, nisam vas video tu. Dobar dan i dobrodošli u moje dvorište. Ovo je moja kornjača Mile. Ja sam ponosni vlasnik čenčare kornjače koja se trenutno šetka ovdje okolo. Veliki plus kod ovih kornjača je to što su veoma lojalne. Neće nikada pobegnu od vas. Mislim, ne mogu da pobegnu od vas. Živjet će isto ko i vi, možda i duže. Hrane se veoma lako. Šta god imate u bašti, to mu date, on jede. Zahvalna životinja skroz. I veoma je dobar čuvar kuće. Nikad neće da napusti dvorište i kad neko upadne u dvorište, ona se bukvalno sakrije i posle vam sve objasni šta se desilo. Ne znam da li vidite, da li je još uvijek u kadru, ali moja kornjača je toliko lojalna da ide da mi donese neku krušku. Aj samo Mile, lagano, nemoj da se umoriš. Da, dok sam istraživao za ovu kornjaču šta je i gde, bio sam letao na ovu wiki stranicu, ne znam da li se vidi ovdje. I bukvalno su ove kornjače koje su pre bile mnogo česte, bukvalno ste mogli svuda da ih vidite, one su skoro ugrožene. Ja ne mogu da verujem, bukvalno su to ono jedan korak pre nego da budu ugrožene. Što je mnogo čudno za neku stvar. Ono, pobegla mi kornjača, tamo je, ne znam da li se vidi, zoomiraću, tamo mi je negde kornjača. Što je veoma čudno za neku stvar što je bila toliko retka pre nekih, da kažemo, 30 godina, sad su ugrožene. Pa ako nađete nekad kornjaču u vašem selu ili bilo gde, ili na putu, čak jer znaju da budu na putu, pokupite, onesite u neku šumu negde ili udomite ko ja. Malo čudni klip, znam. Ko još može da kaže da ima kornjaču, brate, za kućnog ljubimca? Samo youtuberi, brate, samo youtuberi. Ja se nadam da vam se svidio ovaj klip, ljudi, ako jeste, obavezno bacite like za Mileta, tamo je Mile negde. Neće da pobegne, ne bojte se, voli on mene. Da, bacite like za Mileta, bacite follow Miletu, bit će dole njegov Instagram, u deskripciji ili ga nađite, Mile, _the_turtle se zove. Obavezno bacite follow za Mileta na Instagramu. Ne znam šta ću još da radim s Miletom, mislim da ću ga zadržati još koji dan, pa ćemo vidjeti šta ćemo s njim. Možda i doživotno, možda mi bude doživotni prijatelj, brate. Pošto bukvalno može da živi isto kao ja. Pa ništa ljudi, ja se nadam da vam se svidio ovaj klip ponovo. Hvala vam puno što ste gledali, obavezno bacite like ako vam se svidio ovaj klip i Mile, bacite sub ako niste subari, mnogo bi značilo, i roknite to zvonce. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, ljudi, do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić vozić!